Svi mi bi voleli da živimo negde gore, za jedno bar 50% više i bolje u odnosu na ono što mislimo da jesmo. I onda kada napravimo i 110% mogućnosti, to nije blizu onoga što mi mislimo da mi zaslužujemo. I onda u stvari postajemo hejteri, jer nam je neko nešto uzeo, zato što je to ovako, zato što drugi ne znaju, ne razumeju koliko mi u stvari možemo. Biti iskreni prema sebi, biti realni prema sebi, proceniti pravilno svoje sposobnosti jeste prvi put i prvi korak ka onome što suštinski znači naša sreća. Nije bitno da li možete 1, 2, 5 ili 7 od 10. Važno je da to svakoga dana dajete zbog sebe.